Na svetskom takmičenju iz matematike održanom u Ujedinjenim Arapskim Emiratima deca iz Srbije osvojila su dva pehara, dve zlatne i tri srebrne medalje. Jedan od onih koji je u Srbiju doneo pobednički pehar je osmogodišnji Nišlija Andrej Jovanović. 9 manje 2, 7, 2, 3. 19. Uz pomoć drevne sprave Abakus i u matematičkoj disciplini mentalna aritmetika, Andre je bio najbolji i najbrži. Za 3 minuta rešio je čak 17 zadataka. A koliko ima dece? Koliko? 1000. I onda sam, svi su nekako računali drugačije, ali ja sam stigao do 17. Korišćenje Abakusa Andre je naučio u školi mentalne aritmetike Brain of Brain u Nišu. Služi kao alatka za razvijanje dečijeg mozga. Da se razvija koncentracija, fokus, memorija, fotografsko pamćenje, brzina obrade podataka u mozgu. Na ovom takmičenju u Dubaju, održanom 5. put, Srbija je prvi put imala svoje predstavnike. Andrejeva majka Marija kaže da je on od uvek imao sklonosti prema matematici. Sa 2 godine je već znao sve brojeve i da broji do 100, sa 3-4 je već znao da sabira neke proste operacije. Andre je učenik drugog razreda osnovne škole Car Konstantin u Nišu. Veoma je srećan što je pobedio. Ja sam uspođen. Jesi dobio neki pehar? Da. Kako izgleda taj pehar? Pa video sam onaj što drži ovako kristal i piše šampion. Ova metoda razvoja intelektualnih veština kod dece je sve popularnije u svetu i namenjena je pre svega mališanima starosti od 4 do 14 godina.